Ja se Mara Širiko, ministarstvo vladi Srbije. Vojo, jesmo li ti nedostajali? O, Vojo! Po faci cenim da bi nam sad rekao, idite bre u TV Prvo i javite jesmo li tamo. Eto i Đorđe David je skroz u crnom. A, valja ispoštovati sudbino bivših nam emitera. Slava ima. Ceca u ozbiljnim razgovorima sa našim Munjom, kojeg je očito umalo udario grom, pa je napisao svoje ime na kapi, da u buduće Munje i gromovine spopadaju kolegu. Lele, sale, nemoj mene, sitna žena, krupna dečica. Ceca i dalje fina, lepa, zgodna, neophodna. Da. Jedino što puše ove elektronske cigare na ovu energetsku krizu. Neka treba zagrejati ovolika pluća, je. Marija i dalje fura svoju frizuru pod nazivom Češelja, šta ti je to? A šminkom treba sakriti podrčnjake od sinoćne terevenke. Boske kao i uvek voli da vodi glavnu reč. Pa lako je njemu da vodi glavnu reč kad je poznato da mi Bosanci imamo najveću glavu. Poštovanje Bosketo, ali zna se ko je ovde najveći sa ili bez brene za vratom. Samo nek se peva i u doba rata. Ajde, Stiko Hlepac, nastavi sad, ajde. A, ne smem bre, samo mi na pamet pada kad će plata, kad će plata. Konačno imamo priliku da vidimo Mariju koja ćuti kad se s nekim ne slaže. Istoričari, zabeležite ovaj jedinstveni moment. A mi ćemo da zabeležimo nešto mnogo lepše. Pogled na zlatnu Sanju Kužet, dokaz da Vučić ne laže kad kaže da su nam zlatne rezerve u porastu. A pogled na dole nam govori zašto je zlato uvek na ceni. Iako je Sale milion puta video Kužetku, još uvek mu se po glavi i rukama motaju raznorazne asocijacije. E, posle ovoga teško da će mu pasti na pamet da okusi čvarka i slaninicu. E, Boske, menjaj ume u vegan Stojković. Prebranac. Đorđe je ponovo uhvaćen da merači uz teške narodnjake. Uskoro možemo da očekujemo da nastupa, na primjer, sa slatkim grehom. Da, ali je malo nezgodno, mora bi da se nazove Lepi Đoka i slatki greh. Pa baš se odlično slaže. A Snežana se okitila brojanicama kao da će da završava matematički fakultet. Što li je Boske u žutom? Je? A da, Željko Mitrović može da kaže da mi je žuti Dragan bio na televiziji. Ček, Ceco, da čuješ ovaj vic, sigurno će ti se dopasti. Je. E, kupio mili fen. I to je to. Je. Što ne pustiš kosu da te ova dvojica više ne zezaju? E, izvini, samo ti nastavi sa tim korisnim unosom... Bakterija. Da. Vitamin B po bosansko shvatanje. Tako je. Ajmo, podrška za Bosketovu dijetu. Nekada mu je najomiljeniji hobi bio prozivanje majka Verice, a danas je sa Marom najbolji prijatelj. Putine, Zelenski, učite od boljih. Još ako pridodamo miroljubivog Saleta Popovića, ostaje samo da poručimo... Duplo ljut. Ja bih te molio... Rumenka, da obratiš pažnju na ponašanje, Rumenka. Iz fundamenta da obratiš pažnju na ponašanje, Rumenka. Nije sad. Ala, direktori vole ove svoje fotelje. Drži ih čvrsto ko Starleta, svoje glavno oruđe za zaradu. Jedno je zajedničko i Starletama i direktorima je važno da je u pitanju čista koša. U sklopu dijete važna je i fizička aktivnost. A je bravo, nema svađa, je. A što bi političari rekli, kuku, samo da ne pređe na nas. Daleko bilo je. Vidi ga, mili, isti Slavko Štimac u varljivom letu. E da, samo mu fali još jedna sisica. Dijeta je trajala nepune 2 minute 34 sekunde i 65 stotinki. Novi rekord Dragana Stojkovića Bosanca. Šestitamo i bilo, ne ponavilo se. A šta je bilo, bilo je. A šta će da bude, to će da vidimo ovde iz šalje. Au bre, Sale, bi samo da nešto radi. E, sumljam bre da nije Vojvođanac, nego Japanac. Suši Popović. Yeah. Kad smo kod tog podneblja, kako se zove virtualni seks sa tri kineskinje? Sa tri minke. Majku mu, kako vreme došlo, nikad gore. Ja, da, da. I kod ovih gore, i kod nas dole, nikad gore. Kapiraš? Ma, kapiram ja tebe, ali ti ništa ne razumem.